komentarišem preterano to Miljanin odnos sa bebicom i ovo i ona, neću. Hoću samo imam potrebu da kažem Zoli, pošto kad je bila cela situacija sa Anitom, kad smo komentarisali, on je smatrio kao da nešto napad na njega. Ne, nego je Anita neko koji je učesnik ovde od početka i koja prate priče i svi znamo i šta je pričala i sve to, tako da prosto, evo, ja sam se, ne mogu kažem se ostavila prozornom, ali kada budem komentarisala u budući njega, nju ili nešto, komentarisat ću isključivo stvari koje ona radila, kao što je i u prošloj sezoni. On mene isto, bez obzira na sve, bio je tu za mene i nije me nešto, kako ti kažem, osuđivo, ali je komentarisao drugu osobu i njene postupke. Tako da ja imam potrebu, a mislim da će, iznenadilo me ove večeras kad je ustao na početku i kad je rekao, ali verovatno ima razlog, ali sam mu rekla da će se na kraju obrnuti kolo, kao što se uvek desi i u mojoj i u tvojoj situaciji, nažalost. Mislim da će Anita na kraju cijele ove priče da bude neka laga, da pokuša da bude neka žrtvica, jer verovatno će još svašta između Miljana i Zora, to je uvek neispričana priča. I to će uvek da se nastavlja i svašta da bude. Da li, nema veze što oni možda neće biti zajedno, ali uvek će nešto će se dešavati i moći da se protumači ili će biti, ne znam, upravo je Miki. Tako da ona će tu biti lagana žrtvica, ovo ono. Mislim da... dobro, nije ona nominovana, pa neću puno o njoj, ali evo, reći ću Zoli. Kada pričaju to, pošto misliš kao vređaju svi, glupa ovo ona. Znaš, mala je razlika, kad si glup, onda su ti postupci malo onako, kako ti kažem, podmukli i pokvareni. Tako da, ono što bi ti ja ovako rekla, nisam imala prilike da pričam sa tobom jer si non stop sa njom. Što se tiče tvog odnosa sa Miljanom, to stalno komentarišem. Malo si omalo s Valentinom, kakad? Eto, ja i ti nikad nismo imali konflikt, ništa, sve to da ne pominjem. Što se tiče Miljane, ja sam rekla i svaku nominaciju ovdje to ponavljam, to je živi primjer. Čak sam u ovoj situaciji razmišljala koliko sam puta samo Miljanu u svakoj nominaciji poslala. Kada bi Miljanu ostavila, vratno bi bilo, a ti si ovo sa njom, ovo, desilo se to. Znam da mi Zola ne bi zamerio, ali onda ne bi ni moja nominacija bila apsolutno iskrena, nego bi je bilo, da. Tako da znaš, Miljana, da apsolutno što te šaljam nominaciju među ovim ljudima, kad si nominovana, moj odnos je čak sa tobom apsolutno korektan, poštuješ me, komentariš me, ja tvoju, da. I komentarisala si temu stavno. Ja sam ne treba mikrofon davati, inače ona... Tako je. Tako da smatram da ljudi koji imaju velike sukobe i konflikte ne moraju da budu dupe gaće, da se ližu, se mire, ali eto, zarad eto ovog realitija i tu... Čuj, matra, oprostila Anđelu i šta ti je opet uradio, a ne može da oprostiš meni. Nemoj da mi pominješ to, molim te. Ja, odvratio me kad je čuo. Slušaj. Ja se potresem. Vidim, fali mi... Jedan prijatelj. Fali mi jedan, rekao, šta je ovo? Tako da neću da dužim puno. I ja to otpratim kad se posvađamo, Milane. Milane, i ja to otpratim kad se posvađamo. Nema veze. Dobro, zapratimo se, pratimo se. Pratite, bala valama. Zato i postojimo, tako je. Prate tebe mnogo bitni ljudi, tako da ovaj... Hoćeš da kažeš da sam ja nebitna? Ne, nisam to rekla, nego prati ga. Znam da ga prati Tami i bala valama i Meda. I ovom prilikom ih pozdravljam. I čuvajte mi Nanu. I ne pominjem često Erminu, ali da znaš da mislim na tebe i da te volim. Hvala. Koga šalješ? Šaljem tebi, ostavljam Zolu. Matora je poslala Miljanu, a sačuvala Zolu. Nastavit ćemo